Pozdravljeni v novih digitalijah. Tokrat predstavljamo novi HTC One M9. Z mano je Marko z HTC-ja in to je ta telefon, HTC One M9. Ne, nije lan. To ti je HTC One M8. Novi M9 ima zlatne ivice, a srebrnu poleđinu. I to je taj novi dizajnerski trik koji mi imamo. Jedino HTC kao kompanija može da napravi telefon od jednog komada aluminijuma kombinacijom dve teksture, dve boje i sa vrhunskim kvalitetom. I to je M9. Povej mi, kaj je tisto novo, kaj je boljše kot pri prejšnjih telefonih? Novi HTC One M9 je 2 mm niži, milimetar uži, ima bolju bateriju, ima drastično bolji procesor i u svakom smislu te reči ovo je telefon za 2015. Šta se nalazi unutra? Snapdragon 810 koji je octa-core, on podržava brzine Cat 6 i Cat 9, čak do 450 megabita u sekundi. Se pravi, v našem omrežju je možno ta telefon uporabljati z tehnologijo LTE Advanced, kar pomeni prenos podatkov do 300 megabitov na sekundo, kar je pa vrhunsko. To je stvarno impresivno i pitanje je da li neko od nas ima tu brzinu kod kuće, brzinu interneta. Dvomim da jo imajo, tako da to je res zelo revolucionarno, če lahko rečem. Druga stvar koju bi mogli da napomenemo je kvalitet zvuka. HTC One serija već od svog prvog modela ima stereo zvučnike, ali ovaj put je ovo prvi mobilni telefon na svetu koji ima Dolby sertifikovani zvuk. To znači da možete sa samo dva zvučnika, levim i desnim, da uživate u surround zvuku koji bi u principu bio 5.1. Sa druge strane, ono što tvoj HTC One M8 nema, to je safir staklo kao zaštitno staklo na poleđini kamere, koje će omogućiti da ovaj telefon nesmetano koristimo i držimo u džepu ili u torbi sa drugim stvarima. I još jedna jako zanimljiva stvar je da smo sada ultra pixel kameru koja je krasila M7 i M8 stavili napred i ona je u stvari jedna od najboljih selfie kamera na tržištu iz prostog razloga što ima jako veliki senzor. Ceo koncept ultra pixel kamere je sada prebačen napred. Okay. A nazad imamo novu kameru rezolucije 20 megapiksela sa kojom možete da zoomirate decu, godišnji odmor, različite situacije gde su bitni megapikseli i gde je bitna rezolucija. Če te jaz prav razumem, se pravi, ta kamera iz starega telefona je šla zdaj na sprednjo stran. Tako je. In zadaj imamo popolnoma novo kamero z 20 megapikseli. Tako je, ali ultra pixel kamera koju ti imaš na svom modelu M8 je sada dobila wide angle lens napred, tako da umesto 3 osobe na selfiju staće 5. Aha, pol nas bo več na selfije. Super, to je, se pravi, ultimativna kamera za selfije. Jeste. Iz prostog razloga što radi fantastično u uslovima lošeg osvetljenja. Okay. I ne samo za selfije, za video pozive. Ja, super, Skype, videotelefonija. Tako. Okay. Super, jaz mislim, da je stvar jasna. Govorimo o najsodobnejšem mobilniku, ki je od tega tedna naprej na voljo pri Simobilu. Pejte si pogledati telefon na prodajna mesta, tisti najbolj navdušeni pa veste, to je vaš nov telefon. Hvala. Čau. Hvala.